Dragi gledalci Mozart TV-a, dobar dan i dobrodošli u naše novo druženje. Kada sam počela da radim ovu emisiju, velika želja mi je bila da mi gost bude neko veoma poznat. Zatim sam imala želju da to bude neko od mojih kolega sa Fakulteta političkih nauka, a danas ću ugostiti svog sugrađanina Miljana Milićevića, mog Majdanpečanina. Miljane, dobrodošao. Bolje te našao. Evo sad smo razmijenili kako su bile iskustva iz gimnazije u Majdanpeku. Yes. Čega se još sećaš iz Majdanpeka, pošto već dugo živiš u Beogradu? Pa da, već treću deceniju živim ovde. Pa iz Majdanpeka se sećam, ja sam imao tu sreću da živim kad je u Majdanpeku bila ona najbolja vremena i kada je Majdanpek imao strašan fudbalski klub. Imao se sreće. Da, i kada su tamo igrali igrači poput Ramba Petkovića i ostalih. Ja sam, na primjer, sa Rambom i trenirao. Tako da, eto, to su neka sjajna vremena kada stvarno Majdanpek igrao onoj bivšoj Jugoslaviji drugu ligu. Da, koja je bila savezna. Da, to je savezna. Bila na domak, bio prve ligi kolo pre kraja ili dva. Nije se plasirao u tadašnju prvu ligu i tada su stvarno reprezentativci dolazili u Majdanpek i to su neka, osim onih privatnih sećanja sa svojim prijateljima koje imam, to su neka onako najlepše sećanje iz Majdanpeka. Ono što nisam rekla u najavi, to je da si ti sportski novinar i komentator. Mislim da to već naši gledalci znaju. I ono što je po meni obeležilo tvoju karijeru jeste Ninja Ratnici, serijal Ninja Ratnici. Jeste. Ti i Teša ste odradili fantastičan posao i mislim da bukvalno nema kuće u kojoj se nije gledalo. Jeste, to je stvarno u tom periodu bila jedna od najgledanijih emisija, ne samo u, mislim da u istoriji Foxa, tadašnje Foxa nije bilo gledanije. Pa mi smo tada radili, on je radio u informativnoj, ja u sportskoj redakciji i ti Ninja Ratnici su nam bili kao dan oduška. I stvarno smo... Kako izgledaju pripreme za novu emisiju Ninja Ratnika? Za tu emisiju uopšte nije bila priprema, jer jednostavno vi dobijete samo imena tih ljudi, njihove profesije i sve ostalo je vaša improvizacija. Ono što je zanimljivo, što se, na primjer, ja i Ivan Tešanović nismo uopšte poznavali pre Foxa. Znači, mi smo se upoznali 6 meseci pre te emisije, a tako smo se, na primjer, složili, sklopili. Energije su vam se toliko poklopile. Da, danas smo ono, najbolji prijatelji, kumovi i sve ostalo. Jednostavno, eto, ti Ninja Ratnici su i nas spojili i definisali su nas kao neki dvojac koji nam je dosta pomogao poslu karijera. Eto, sada si rekao da si sportski novinar, pa ne mogu da izbjegnem, da te ne pitam šta misliš o ovoj zvezdinoj turi u Evropi. Nažalost, Crvena zvezda se nije plasirala dalje u prolećni deo tih evropskih takmičenja, ali bila je tako blizu. Šta misliš da je razlog zašto Crvena zvezda nije uspela da se plasira dalje? Pa prvo moram da kažem da Zvezda napravila ogroman uspeh. Kako god to, ljudi bili sad nezadovoljni ovim porazima, igrom nekom, plasirati se u Ligu šampiona, a drugu godinu zaredom, mislim, jeste to floskula sad, šta je bilo pre 5 godina. Naravno, Zvezda želi da ide korak po korak, korak po korak napred. Jednostavno, ove godine Zvezda nije pogodila sa pojačanjima i to je možda razlog što nije napravila onaj korak više u odnosu na prošlu sezonu. Možda je bilo sad čak blizu, eto, sreća je odlučila da... Da je Pavko dao gol prvi Tottenhamu, da li bi Zvezda izgubila, to je pitanje. Da je Tomane juče pogodio penal, da li bi Zvezda izgubila. Možda bi u Kopenhagenu izgubila, ali to su neki detalji sitni koji odrede sudbinu. Mislim da svi navijači Zvezde moraju da budu zadovoljni, da mora da se promene par stranaca, nažalost sa, po mom mišljenju, Van Laparom, Garciom, Kanjasom. Za našu ligu ok, ali za neki značajni evropski uspjeh nisu to igrači koji su pogođeni. Ono koje je pogođen jeste Marko Marin, Milan Borjan. Pa dobro, to nije bilo ni teško pogoditi Marka Marina, s obzirom kakav on ima pedigre i kakav je znalac. Borjan je ubedljivo najbolji igrač Crvene zvezde. Ne samo ove sezone, već u sezonama unazad od kada je došao u klub. Znači, jedan od najboljih sigurno golmana u Ligi šampiona uopšte u Evropi. Momak koji igra i srcem, koji ima i srce, i znanje, i hrabrost, i sve pohvale. Mislim da svi se slažu da je jedan najbolji igrač Crvene zvezde u Ligi šampiona. U ovom trenutku kada mi snimamo, ne znamo šta će Partizan uraditi. Ja ne znam da li će emisija izaći danas ili sutra. Šta očekuješ od Partizana večeras? Pa ono što je evidentno da je Partizan napravio solidnu ekipu. Samo Milošević je poređao odlično igrače. Ono što Partizanu fali u ovom trenutku, to je širok roster. Još par igrača, pogotovo u odbrani, ali je Partizan, za razliku, na primjer, od Crvene zvezde, pogodio, da kažem, sa pojačanjima. Natko je fantastičan fudbaler. Sadik se pokazuje kao jedan jako dobar špic. Bilo bi dobro za Crno-Belo ako mogu da ga zadrže.
Osim toga ima dobrih i domaćih igrača poput malog Strahinje Pavlovića, malog Filipa Stevanovića, Tošić, možda kada, ako zaigra na proleće, malo bolje Marković. Partizan može da se, iako je prednost u ovom trenutku velika u domaćem šampionatu, kada bude se igralo po jedna utakmica nedeljno, kada ne morate toliko da se trošite, moguće je da će Partizan da se umeša ponovo u borbu za titul sa Crvenom zvezdom. Hoćemo krenuti, sastavljamo tiket? Može. Može, eto, pa ajde, ja uglavnom kad se kladim, ja igram samo ove najjače lige, njih 5-6 najjačih liga. Ono što sam primetio, znači za ovaj vikend pred nama, Liverpool, dobro, ajde sad ko hoće da igra, ali Liverpool, Watford, mislim da tu neće biti problema za Liverpool. Utakmica koju je moj sad omiljeni klub u ovoj, šta ću ja sigurno igrati, to je Leicester, da igraće Kjeci 3+, znači Leicester, Jamie Vardy igraju fantastičan futbal, prelep za gledanje i ja bi tu igrao Cats i 3+, to je sigurno. A nisam siguran da će Manchester United iskoristiti ovaj trenutak u Evertonu, protiv Evertona, jer Everton, kada ode trener, uglavnom se igrači cimnu, pa daju neko, pokažu neku reakciju, pa tako da ne verujem da će Manchester United da pobedi Everton. Hoćemo da zapisujemo. Znači, Leicester igramo Kjeci 3+, i Manchester United, Everton, ja bi igrao X2. To je što se tiče Engleske. Kada reče o Nemačkoj, Bundesligi, Bayern posle dva poraza, sada će sledećeg protivnika da samelje. To je, nažalost, Werder dolazi Bayernu. Ja Bayern uglavnom igram 2+ prvo polovreme i mislim da sada ovog puta niko neće pogrešiti ako odigra Bayern 2+ prvo polovreme. Koje lige najčešće igraš i koje su igre koje najčešće igraš? Da li igraš sigurice ili voliš nekad da... Najčešće golove. Najčešće golove. Da, ali tako s vremena na vreme s mojim prijateljima koji idemo u kladionice ili tako igramo, onda provalimo neku igru pa onda svi igramo to. Naprimer, igrali smo jedno vreme ili X1 ili X2, pa onda smo provalili od 1 do 2 prvo, pa onda smo igrali kao 2+2, pa tako. Imamo neke periode u kojima neke igramo, ali najčešće igramo golove. I ono što Bundesliga ove nedelje, mislim da, iako je Freiburg težak protivnik, dolaskom Klinsmana, a videlo sam u prošlom meču protiv Eintrachta kada su vodili 2-0, pa na kraju je bilo 2-2, mislim da će Hertha da napravi, da kažem, pomak, ako je to iznenađenje, da pobedi na svom terenu Freiburg, pa bi igrao na Herthu i Marka Grujića Keca. Kada je reč o Italiji, u Italiji u ovom kolu očekujem dosta golova, jer igraju nekako klubovi koji su mi onako jedan protiv drugog uvek postižu dosta pogodaka. Imamo derbi u Genovi, to je, ne znam koliko ljudi prati italijanski futbol, derbi Genova, Sampdorija je toliko napet i toliko je u gradu fantastična atmosfera. I Genova, Sampdorija, ja bi tu igrao gol-gol. Oni igraju u subotu, čini mi se uveče, tako je, Genova, Sampdorija, gol-gol, čak možda gol-gol 3+, ali ajde da bude gol-gol. Milan Sassuolo, Milan, iako je pobedio u prošlom kolu Bolonju, kada igra sa Sassuolom, uvek prima gol. Znači, Sassuolo uvek daje Milanu gol, tako da bi igrao, na primer, Milan Sassuolo, gost postiže gol. Gost, bar 1+. I Kaljar i Lazio bit će fantastičan meč, jedni i drugi su u sjajnoj formi i to će, mislim da će da pršti na sve strane i to bi igrao i gol-gol 3+. Kako izgledaju tvoji tiketi? Da li igraš mnogo parova? Da. To mi je nekako svi, ja kad odigram ceo tiket i onda kad uplatim, ja kažem, pa zašto ovoliko? Nikad ne mogu nekako da nađem tu granicu. I šta, isto nikad ne mogu da napravim, naprimjer, moji neki prijatelji uzmu tiket, stave 7 parova i imaju dobitak od 300.000. Mislim, 200-300.000. Ja to nikako ne mogu da sklopim tako neke... A to oni gađaju kad mi imamo onu nagradnu igru pogodi najveću kvotu i onda oni gađaju da dobiju automobil. Ono što bi za ovo kolo moglo da bude iznenađenje i što ja smatram da će biti iznenađenje, mislim da u ovom kolu neće ni Barsa ni Real da pobedi.
Barsa igra u San Sebastianu, Sociedadu koje ove sezone... Ovo su ozbiljne optužbe. Da. Ove sezone je Sociedad prva fantastična ekipa. I kad nije fantastična ekipa, Sociedad nekako uopšte ne leži Barceloni. Uh-huh. Sad, oni jesu odmorili Mesija sad za Ligu šampiona, ali nekoliko dana posle toga ih čeka opet El Clasico. I čini mi se 18. decembra se igra. Da, 15. ili 18. nešto vanredno. I mislim da, upravo si 18. I mislim da neće slaviti ni Barsa, ni Real koji ide Valenciji. Valencija po sada totalno nadahnuta posle ovog uspeha u Ligi šampiona na svom terenu. Takođe, Real ili da pet golova u Valenciji ili izgubi, ali mislim da će ovog puta da... tako da bi igrao 1x i Sociedad Barcelona i Valencija Real Madrid. Jer oni uglavnom u kolu kad igraju, ako jedan kiksne i drugi, tako da, kao da namerno to rade, ne veram da rade, ali tako mi se čini. Tako da bi igrao Sociedad Barcelona 1x i Valencija Real 1x. E sad Francuze nisam nešto sada ispratio ko igra, ali ono što znam da će da se desi i što uvek igram, a to je fantastični Predrag Rajković, ne prima nigde gola, više od dva gola, igraju sa, evo da vidimo s kim igraju, sa Toulouseom u gostima, Toulouse-Rems, znači Rajković ne prima gol, Toulouse-Rems u gostima neće dati više od dva gola i tu bi igrao, eto, 5-0-4-4, Toulouse-Rems od 0-2. Ali dosta? Što se mene tiče, dosta. Ja može još, kako god ti odlučiš. Pa eto, to je nešto što sam video. Malo patriotski, da. Malo da, navijački, malo tako. Razumom, ok, znači miks svega u tvom tiketu. I to mi se dešava, na primjer, često da igram na tiketima, na primjer, utakmice koje su na televiziji, onda da bi mi bilo zanimljivo da pratim, onda odigram. Sada imate priliku i da imate neke prenose na O2, da. A da li igraš utakmice kada komentarišeš? To svi pitaju isto. Opa. Čuje se po glasu kao to, onda znači da je igrao tiket i da mu dobro ide ako je kao gol. Imao sam jednu situaciju još kad sam bio ranije, da, kad smo nešto prenosili španski futbol i tako da sam odigrao tiket. I čini se da je Betis nešto igrao, da mi je neki Betis trebao kec. I onda je bilo, ajde Betis i šansa i onda kritikuješ više nego što treba. Ona tako da sam tad odlučio da ne radim to jer onda ne možeš nekako da realno prenosiš. Ali ono što sam zaboravio da kažem, ja obožavam domaći fudbal. Uh-huh. Ja baš domaći fudbal. Ovo i uvek mi je jedan tiket cela domaća liga. Znači, cela domaća liga, to sigurno je odigran. Ako ikad budemo imali u listi ovako kad snimamo emisiju celu domaću ligu, ja ću te zvati jer me baš zanima kakve su tvoje prognoze za našu ligu. Ja to obožavam. Mislim, ja i kad gledam, na primjer, ako sad imam utakmicu, kažem, Leicesterove godine ne propuštam, ali ako imam Arsenal, West Ham, a na kanalu nekom drugom imam utakmicu Radnik, Partizan ili, ne znam, Rad, Crvena zvezda, ja nema šanse da gledam engleski. Da, strane. Čak i domaće, kad igraju Proletar, Vojvodina, uvek gledam domaći fudbal. To je lepo, to je pozitivno. To govori o tvom patriotizmu. Evo, ja ću ti dati bonus za koji ćeš odigrati taj svoj tiket. Ovdje imaš još neke poklončiće, to ćeš ti posle da vidiš. Da sam znao, možda bi odigrao manje para. da je 1000 dinara. Ja ti želim mnogo sreće sa tim tiketom. Hvala. I eto da kroz posao stekneš još neko kumstvo, još neko bratstvo i druženje. Tri kumstva već imam kroz posao. Tako da, dobro, dugo traje posao. Ako da. Se budemo još vidjeli ovdje možda u tiketu. Da, eto. Sad ću ti da sudaš, pa će neko. Da treba neko za kuma, tu si. Hvala ti. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala te, puno što si me zvao. Hvala i vama što ste i ove nedelje bili uz nas, a mi se vidimo sledeće uz novi tiket za vikend.